današnji gost je psiholog, psihoterapeut Ljubica Bogatić. Dobar dan i dobrodošla u emisiju Sveta života. Evo, već smo najavili šta je tema. U suštini svako od nas može da se ostvari, svako od nas, većina žena i ljudi mogu da se ostvare biološki kao roditelji. Onaj posao koji nas čeka posle toga čega nismo svesni je daleko veći. Kako od osobe, kako od tog malog bića napraviti čoveka? Ima nešto što mi zovemo psihološka spremnost za roditeljstvo. I to je vrlo važna tema kada neko razmišlja o tome da li želi da postane roditelj ili ne. Znači, uglavnom se prvo razmišlja o tome što ste sami i pomenuli, da li smo biološki spremni, većina ljudi jeste, ali psihološki to je sad već onako diskutibilno pitanje. I sada imamo jedan tip, ajde prvo da pričamo o majkama, pa ćemo da pričamo i o očevima. Imamo jedan tip žena koje prosto, možemo da kažemo da nisu spremne da se odreknu nekih svojih zadovoljstava radi deteta. Prosto misle, lepo imati dete, to je sad tako moderno, ili drugi kažu da treba imati dete, uopšte nisu svesne šta ih čeka posle toga. I one mogu da zaista i žele da imaju dete. Ali kad dođu u tu situaciju, dete se rodi, onda ide period nespavanja, njihove drugarice izlaze u klubove, u diskoteke, oni ne mogu da izađu, moraju da doje i da šetaju dete po čitavu noć, to je za početak ih strefi. Pa onda to obično uzrokuje i neku vrstu depresivnog raspoloženja. Sad ne pričam sad konkretno o postporođenoj depresiji, znači ili postoji i druga vrsta depresivnog raspoloženja. Pa žene su zatvorene, izolovane od ljudi. I sve to nosi neku vrstu trpljenja koju žena mora da bude svesna da će da istrpi neko vreme zarad nečeg drugog. Mnoge žene nisu prvo spremne za taj prvi udar. Pa posle tog prvog udara ide i neki sljedeći korakci da su deca u drugom smislu jako zahtevna. Znači sve u svemu žena mora da bude spremna da će da potisne neko vreme svoje neke želje i potrebe radi deteta. Ali opet kažemo neko vreme, to nije ceo život. Jer postepeno dete treba da raste i da se odvaja od majke. Taj prvi period mi to nazivamo primarna simbioza, jer dete i majka su potpuno psihološki jedno biće. Znači, kad se rodi, dete je odvojeno od majke fizički, ali psihički i dalje vezano za majku. To su možda najbolji primjer davala kad gledate ona stara plemena, pa gledate kako one crnkinje nose u polju decu, stalno su im uz njih, oni maramama. I to je u stvari tako prirodno. Znači, kolica su potpuno neprirodna stvar. Potpuno je prirodno u stvari da bebe budu onako u onim maramama, non stop vezane za majku. Pa kad hoće da sisa, oni sisaju. Znači, sve da ide nekako po potrebama deteta. I majka je tu samo provodnik, treba da ispunjava potrebe deteta. E, posle kad ide sekundarna simbioza, dete se polako odvaja. I cilj jeste da se negde sa 18-19 godina potpuno odvoji od roditelja, da bude psihološki nezavisni individua. Zato bude se zapravo to zove punoletstvo, odnosno očekuje se da se u tom očekuje se da budu potpuno odvojeni, da imaju svoje mišljenje, svoje stavove. E, zato tu stoji, imamo znači neke tri faze negacije u razvoju dece. Prva ta neka faza negacije je već sa 2 godine, već kada oni prohodaju i već otkriju da mogu sami. Da mogu sami da urade nešto, da mogu sami da hodaju, da mogu sami da se obuku. I već tu ide ono prvo ne, neću. Što svim roditeljima bude šok, kao tako slatka bila fina beba. Sad jedan put nešto neće, odbija me. A u stvari to je potpuno normalno. Kad ljudi shvate da je to normalno u njihovom razvoju, da je to čak i poželjno, podstaći ih u tome i da oni tako grade svoju individualnost i svoju ličnost, mnogo im je lakše. Znači, ne dolaze u sukob sa decom. Onda imamo tu neku drugu fazu negacije koja je tako 4., 5. Godina već. Pa i 6. da kažem, negde mi tu 6. negde nazivamo kao faza koja liči na pubertet, a nije pubertet. Je li stvari cilj da deca emotivno se odvajaju od roditelja? Već tu oni shvataju, aha, moje emocije nisu isto što su i mamine emocije. Već da, tu vide da se razlikuje, znači onako od mame. Nije sve isto što je mama. I tu sad već dolazi isto do nekih, kad vidite one napade besova kod dece, to se sve dešava ili ta druga ili već ta 4., 5. Godina. Već se tu dešava i u te neke njihove neke manje krize. I to kad se prevaziđe, onda može da bude neki mirniji period onako tokom škole,
E onda ide već pubertet koji već nastaje od 11. 12. godine. Koji je prva ozbiljna separacija u stvari. Pa da, oni se tu u stvari odvajaju svoje uverenja od roditelja, svoje mišljenje, grade svoje stavove, imaju svoje uverenja i tu onda oni dolaze u sukobe s roditeljima i to većina roditelja dok doživljavaju kao jako težak period. A u stvari opet je jedna normalna faza u razvoju i čak poželjna i ne treba da misle isto što i mi mislimo. Jer kako drugačije da postanu nezavisne ličnosti? Ne treba da budu isti kao mi, ne treba da budu naše kopije. Da, evo sad upravo to je dalo mi je šlagor za novo pitanje. Imam puno prijatelja čija deca su trenutno u pubertetu i jako malo njih je spremno da prihvati da deca ne treba da budu naše kopije. Odnosno, imaju očekivanja da deca budu ono što smo mi bili ili nešto slično. I tu zapravo je to ta glavna razina razdvajanja, odnosno je to ta glavna linija konflikta? Pa da, zato što deca žele da prirodno je, biologija ih vuče da oni žele da imaju svoju ličnost, da budu, da imaju svoju individu i oni pokušavaju da traže sebe. I sad, ako ih previše, znači ne treba ih ni previše pustiti, ni previše slomiti. I to je ono što treba balansirati. Ne. Naći neku zlatnu sredinu, znači negde popustiti, negde pritegnuti, to je onako što je teško. Oni se stalno sukobljavaju s roditeljima. Sad, kad su previše kontrolišući roditelji u toj situaciji, onda dete dolazi do toga da svoj bunt ne može da izrazi normalno i onda dolazi do toga da ne može da bude nikako ja hoću, ako mu roditelji ne da da bude. Ali neće biti nekako ti hoćeš, onda neće nikako biti. E, onda imaju problem kao odrasle osobe u donošenju odluka u nekim važnim životnim situacijama. Tako da nije dobro, znači, ni preterano ih kontrolisati i preterano sputavati sve njihove želje i njihove odluke. Možda i nekad i bolje pustiti ih da bude kako oni hoće, ako nisu to prevelike posljedice. Znači, sve treba balansirati. Zavisi od primjera do primjera. Ne možemo globalno da kažemo, ne možemo bukvalno. Mislim, psihologija nije matematika. Da, nisu jedan, jedan, dva. Da, da. Ono što je interesantno, ajte da se vratimo, dotakli smo se i tog puberteta, ali ajte da se vratimo na ove, odnosno na ove početne faze. Šta se dešava? Šta su sve posljedice toga kad u roditeljstvo uđemo nespremni? Znam da ih ima mnogo, ali recimo šta su osnovne neke stvari koje se kasnije odraze na tu našu nespremnost da budemo roditelji, kad u roditeljstvo uđemo nespremni? Imamo prvo nešto što možda tako možemo kažemo sindrom kao nezrele majke. Znači da majke koji nisu spremne da potisnu svoje neke želje, svoje neke potrebe radi dece. Znači to mogu da budu nečim, možda majka nije spremna da ostavi karijeru radi deteta. Prosto u tom momentu ona nije spremna za dete. Možda u nekom drugom momentu jeste, možda je ona sjajna ličnost, zrela ličnost, ali u tom momentu nije bila spremna da se posveti detetu. I to može da dovede dotle da ona prvo bude nezadovoljna, isfrustrirana, da ima unutrašnji konflikt, da prosto shvata ha, trebam dete tu, ali ne mogu, ne želim, imam neke druge prioritete. I to dovodi prvo kod nje do frustracije i nezadovoljstva. A samim tim se to negde odražava i na dete. Sad, kakve poruke tu može da bude, šalje detetu? Znači, može s jedne strane da bude, da kažem, da može da se u stvari dovede dotle i da se razmazi dete, tako što će mu se, zato što je majci lakše ispunjavati sve želje, ali neće se povezivati s detetom, neće mu... Nema emocionalne povezanosti. Nema emocionalne povezanosti, nema te neke bliskosti i posvećenosti. Ono što je detetu u stvari najpotrebnije jeste roditelj koji može da bude posvećen njemu. E sad, majka koja prosto u tom momentu nije spremna da se iz bilo fokusira. Kog razloga, iz bilo kog razloga. Da, to čak može da bude nešto. On može da bude i da ima neke druge probleme. Može da bude da prosto želi da napreduje u karijeri u tom životnom periodu. Može da bude bilo šta. Ali ona ne može onda da bude posvećena detetu. I tu se negde osjeti taj neki gubitak konekcije. Ta neka diskonekcija između majke i deteta. I tu onda mogu kod deteta da budu drugi razni problemi koji nemaju veze, mislim, sa tim da li majka fizički odrađuje sve obaveze. Vrlo često majke fizički i odrađuju. Ali da kažemo, samo odrađuju. Ali ne odrađuju emotivno. Izgubila se ta emotivna nit.
I tu može da bude problem. Koja je u stvari daleko bitnija za odrastanje nego to fizičko odrađivanje, mislim, u principu. Pa, bitnija jeste. Jeste, jer to je ono što je prirodno negde važno. U principu, ja sam za to prirodno roditeljstvo. Treba se vratiti prirodnom osjećaju i oslušnuti sebe. Znači, nema tu puno pravila. Puno ima majke koje čitaju pravila onako. E, sad pravilo kaže ovako, pravilo kaže onako. Šta treba uraditi u toj situaciji? Nema konkretnog pravila. Osetite negde sebe, svoju emociju. Pa kad shvatite da ste možda ljuti na dete, jer dete je prekršilo neku granicu, onda je potpuno normalna emocija. Da mu pokažete. Biti ljuti, pokazati ljutnju i postaviti granice. A ne razmišljati da li ću dete da frustriram zato što sam ja ljuta. Ako je prirodno da budete ljuti u nekoj situaciji. Ako imate potrebu da grlite, da mazite dete, pa nemojte razmišljati da li ću da razmazim dete. Pa niko nije razmazio dete mazeći ga. Mazeći ga i ljubići ga. Deca se razmazuju tako što im se samo ispunjavaju želje bez ikakvih kriterijuma. Da, to je ono što roditelji uglavnom ne razlikuju u tom. Većina roditelja ne razlikuje. Sad kad smo kod toga, ispunjavaju se, sad mi to palo na pamet, ne veze, to nam je sve u sklopu teme. Kad smo kod toga, razmaze se čineći im, odnosno ne postavljajući granice u tome dokle mogu da idu sa nekim stvarima. Sad imamo ono što je, to mi se prosto nametnulo sad, ko aktualna problematika. Znači, većina roditelja s kojima se ja srećem i s kojima se verovatno i vi srećete, je u situaciju koji kaže, ok, ja sam ti kupio mobilni telefon, kupio sam ti Sony PlayStation 3, 4, 5, sad više ne znam koji je in, i sad smo rešili problem, tebi kad je dosadno, ti više nemaš dosadu, tebi kad je dosadno, ti igra igrice. I to je to. Mislim, ja u većini slučajeva vidim da to ne postoje, čak ne postoje ni ograničenja u tim stvarima. Pa dobro, ponekad je to čak i u redu, ponekad, ali ne da to bude konstantno. Znači, šta je problem? Samo ne smete da izgubite kontakt sa decom. Možete vi njima, znači, da kupite i tablet i kompjuter i šta god i reći im ovo ti je za to i to vreme dok ja radim, evo ti da imaš šta drugo da radiš. Ali da i posle toga bavite se decom. To je samo negde suština. Nikad ne smemo u stvari da izgubimo tu povezanost i taj kontakt. To kad se izgubi, onda nastupa period puberteta kad deca potpuno hormoni im rade, njihova biologija im kaže nešto drugo i tu se potpuno pogube ti konci. I tada roditelji su onako, još šta se desilo, bilo fino dete, a pogledaj šta se desilo. Pa nije bilo tako. Izgubio se kontakt mnogo ranije. Mnogo pre puberteta treba graditi taj odnos. Pa to je ono su stvari građali od početka. Od rođenja. Od rođenja. Od rođenja. Da kažem, negde od prve godine života, baš kako sam negde i pomenula na početku, kad posmatrate one crnkinje kako nose bebe, a mi smo u pravilima treba sve na satnicu, znaš, na 3 sata treba da jede. Ako plače, nema veze, pusti ga da plače. Pa, pošteno, ja se tog pravila nisam držala. Mislim da su ta pravila nužna. Ja se tu negde s vama slažem da je prirodno roditeljstvo jedino roditeljstvo zapravo, sad je to isto ključno pitanje. Ako kao spremni uđemo u roditeljstvo, ili nespremni, sve jedno, kako god da uđemo u roditeljstvo. Roditeljstvo se shvata više kao stvar impulsa, odnosno emocija, ili kao stvar racionalizacije. Da li se to sreće u praksi? Šta je zapravo za većinu roditelja roditeljstva, a kako bi roditeljstvo trebalo da izgleda? Pa, za većinu ljudi je to možda ta stvar impulsa što ste pomenuli. U smislu da to tako treba. Biologija im kaže tako treba i oni ne razmišljaju ljudi puno o vaspitanju, već vaspitanje se transgeneracijski prenosi. Znači, kako je mene vaspitavala majka, pa nju njena majka, pa baba, pa se to tako prenosi s kolena na koleno. I vrlo malo ljudi onako razmišljaju o tome, aha, šta je tu bilo dobro, ajde da to primenim, a šta nije bilo dobro, ajde da to promenim. E sad, zrele ličnosti već treba da dođu do tog nekog stadiona, da kažemo, ajmo odraslo da razmišljamo. Nešto je bilo dobro u mom nekom vaspitanju, nešto nije bilo dobro. Da li smo imali neke druge modele u vaspitanju, to je isto jako važno. Pa mi se ovo svidelo, ajde to da primenim, a ovo da promenim. Znači, jako je loše samo onako prenositi s kolena na koleno i ne razmišljajući kritički o tome šta je tu dobro, šta nije dobro. To mi zovemo to transgeneracijsko prenošenje. Ima jedan dobar primer za to,
nisam ga ja izmislila, nego je neko napisao, ali ga često navodim. Kaže, ovaj, objašnjava mama ćerki kako se peče meso. I sad kaže, s jedne strane moraš da isečeš ovako, s druge strane da isečeš ovako i onda staviš na tiganj. Aha, kaže, a zašto tako? Pa ne znam, tako mi je rekla mama. Ajde, pitamo babu. Baba kaže, isto tako, sečeš s jedne strane, sečeš s druge strane i staviš da se peče. A zašto tako? Pa ne znam, tako mi je rekla moja mama. Ajde, tu je sad i prababa bila, znači živa. Pita isto kao prababu. Kaže, a zašto tako? Pa kaže, zato što su tada, kaže, bili veoma male te neke šerpe, nije mogu da stane. U stvari. I to je bilo praktično u tom momentu. Ali su oni to prihvatili kao pravilo, eto, tako treba, ne znam zašto treba. I, ali došlo do neke generacije koja je rekla zašto tako treba. E, došlo je do nekoga ko će da razmišlja, da pita zašto tako treba, šta fali da stavimo cijelo meso, ima dovoljno mesta, veliki je tigan. Da, samo se tiče tih. Pa okolnosti su se promijenile. Da, to je ono zapravo, pa to je ono što je interesantno. Mi, veliki broj ljudi ne shvata da su se, da su se okolnosti promijenile, odnosno da, su, da se mnogo toga, da, su, da naša deca rastu zapravo u potpuno drugačijem svetu od onog u kome su rasle generacije pre nas, odnosno i pre njih. Potpuno drugačije. Mi moramo se prilagodimo sadašnjem vremenu. Znači, ne možemo neko pravilo od vremena baba da primenjujemo sada, znači, na ovo vreme. Možemo neki lep primjer da uzmemo, ali ne kompletno sve. Jer, pazite, prvo nekada, kada je bio patrijarhat, tada je u to vreme to bilo jedno funkcionalno ponašanje. Znači, to je tada bilo potpuno normalno iz više razloga, znači da je muškarac išao, radio, imao neki društveni život, žena jeste bila stub, kasnije se to promenilo, pa je došla potpuno jedna druga ovako situacija. Nije to uvek tako bilo. Pa da kažem sad, neke godine komunizma su dovele dotle da su žene i radile van kuće, ali su ih sačekivali i kućne obaveze. A muškarac nije promenio svoju ulogu. Znači, on je i dalje samo radio, nije dobio nove poslove. Da, to je posljedica ravnopravnosti. Pa nije to posljedica ravnopravnosti, to je samo ravnopravnost za ženu, šta su muškarci promijenili. Pa to sam upravo, to sam rekla onako, znači, to je zanimljivo. E sad negdje dolazimo dotle, rekao da kažem u redu i da žena i radi i da bude i majka i domaćica, to je potpuno okej. Okay. Ali da vidimo da li je muškarac dobio neke uloge što se tiče roditeljstva. I da li je dobio, mislim, to je interesantno. Pa individualno. Evo, mogu da kažem da srećem zaista divne očeve koji su shvatili da im je jako važno da budu povezani sa svojom decom, da odvoje svesno neko vreme da budu s decom. Ali takvih nema puno. Zato što oni imaju modele svojih očeva. Da, muškarac treba da obezbedi porodicu, da ide na posao, da donese novac, da kupi. Pa više gledaju tako praktično. I nemaju puno model oca kako otac treba da se ponaša sa decom. Da li otac treba da se igra, da im čita priče, da nešto radi s decom. Nemaju oni taj primjer. I to je ono što je zbunjujuće i što je često onako sukob između majke i očeva. Na relaciji partnera, da. Da. A menja li se to s vremenom? Evo, vi ste u praksi. Menja li se to s vremenom? I da su muškarci sad postali više... Nekako mi živimo na prostorima gdje se očekuje da žena apsolutno na sebe preuzme sve uloge. Znači, pored toga što radi. Sad ja ne znam baš puno žena koje nemaju i karijeru pored porodice, ovako ili onako, sve jedno, ali uglavnom rade. Od žena se očekuje da se potpuno podrede porodici pa i poslu i da pomire to dvoje. I ono što je interesantno, onda vrlo često se očekuje da u stvari žena bude idealna, to se bi čak imali jedan tekst, idealna majka. Može li da se bude idealna majka, odnosno može li da se bude idealna žena i majka u svim tim okolnostima? Možda je to, da li je to princip prostora na kome živimo da se od žene tako nešto očekuje? Pa da li se očekuje, da, sad zavisi šta podrazumevamo pod tim idealna majka. Ako podrazumevamo da ona sve to mora da odrađuje i da kuva tri obroka dnevno, mislim što u normalnim okolnostima se retko i radi. Radilo se sad za vreme ovog vanrednog stanja, za vreme korone, tad su žene bile preopterećene jer su morale da svaki dan kuvaju tri obroka, dve užine, da uče s decom, a da usput rade online kao da su na poslu.
to je bilo onako otežavajuća okolnost. Ali u većini slučajeva, da kažem, deca idu u vrtić ili idu u školu, imaju nekakav obrok ili da li u boravku, da li u vrtiću, što je u startu jedna olakšavajuća okolnost. Drugo, neko može da im pomogne oko čišćenja. To je nešto što žena treba u stvari da razmišlja šta može od obaveza da prepusti drugome, a šta treba ona da odradi. Znači, ako neko može da čisti, bolje platiti nego gubiti vreme u čišćenju kuće, to vreme može da se kvalitetnije potroši sa decom. Ako neko može da detetu plati nekakav čas, ureduje nekakav čas matematike ili fizike ili tako nekog predmeta što majka ne može da objasni, ali treba onda to vreme potrošiti na nešto u čemu je majka dobra. Znači, treba biti praktičan. Nemoguće je da žena može sve da postigne. Nekad može i da izvede dete na ručak, nekad može, mislim, i da kupi gotovo jelo. Ako će to vreme da joj bude mnogo bolje za detetu, deta neće pamtiti uvek šta su jela i da li su jela zdravo, ali će pamtiti to vreme sa roditeljima koje su provodili. U stvari, tu se opet vraćamo na temu o zrelom roditeljstvu, pošto i o modelima. U našim generacijama ispred nas uglavnom je bilo to, ja to volim da kažem, odrađivanje roditeljstva, odnosno roditeljstvo koje, ne u većini, ne govorim generalno, ali prosto je bilo to, ok, mora da bude skuvano, popeglano, spremno, čisto, ali u principu to je ono što jeste zadovoljavanje forme u roditeljstvu, ali je nekako u većini situacija nedostajala suština. I moj utisak je možda apsolutno grešim, ali moj utisak je posmatrajući ljude iz okruženja da su zapravo naše generacije te koje su tu negde morale da stanu i da kažu to, ali zašto? Da. Ono malo pre zašto otiganju. Pa da, to si dobro primetila. Znači, naše generacije su tu negde oštećene. Ali opet, sve ima svoj razlog zašto je to tako bilo. Znači, ti roditelji su uglavnom potekli iz neke bede i onda kad su došli onako u period da su svi dobili poslove, oni su srećni što imaju krov nad glavom. I kažu, super, imaš krov nad glavom, šta ti fali? Imaš šta da jedeš? Imaš krov nad glavom, imaš da jedeš, sve ti je oprano, sve ti je opeglano, a šta ti fali u životu? Šta ti imaš? Zato što oni to možda nisu imali. A ne shvataju da su možda imali nešto drugo. Da. Zbog toga su uglavnom oni takvi, a i zato su naše generacije te kojima je nešto falilo, a nismo mi bili svesni šta nama to toliko fali. I mi smo sad već generacije kad su počela, znači, da se čitaju i knjige o psihologiji i o roditeljstvu, počela se razmišlja o tome. Pa razni kursevi, pa psihologija je mnogo napredovala u zadnjih 20-30 godina. I sad smo mi počeli da razmišljamo, da se preispitujemo, aha, šta je to nama falilo? Svi su nam rekli, nema šta da se buniš, šta ti fali kada imaš krov nad glavom. Jeste. Ali opet da se vratimo, to opet i to ima veze sa tim spremnošću za roditeljstvo. Kad je zapravo za nekog, verujem da je to individualno, ali psihološki, kad je trenutak da se čovjek odluči na roditeljstvo? E, tu ne možemo nikada kažemo godinama. Ne govorimo godinama. Ali majka je spremna da bude majka onda kad je spremna da se odrekne nekih svojih želja i potreba na neko vreme. Kad osjeti da je spremna da se odrekne, tad je spremna da postane majka. U suprotnom, to me sad navodi na sledeće pitanje. Ako, isto nešto što sam primetila, možda grešim, ako u datom momentu nije spremna, onda će se pretvoriti, odnosno prihvatit će na sebe ulogu žrtve. Vrlo često, tako je. Zato što je onda ona žrtva, jer ona sebe žrtvuje radi tog deteta. I šalje detetu poruku, eto, da nije bilo tebe, ja bi bila srećna i zadovoljna, vidi me sad kakva sam. Ne, a čak da, ni ne šalje, ne mora da šalje ni tako direktno. Ne direktno, to je indirektna poruka. Znači, ja dosta radim i sa decom, ali radim i sa odraslim ljudima koji analiziraju više svoje negde odrastanje i vide negde svoj današnji život kao posljedicu svog odnosa sa roditeljima i odrastanja. Tako da mi sad tu pričamo o nekim nesvesnim porukama. To niko neće da kaže direktno. Naravno, o tome pričamo. Da bi objasnili gledalcima. Vi, ti i ja znamo da pričamo o nesvesnim, ali gledalci vrlo često. Nego su to prosto postupci koji šalju takvu poruku zapravo. Pa imamo, to je jedan taj sindrom nezrele majke. Ali imamo neki potpuno drugi sindrom savršene majke. Da kažemo po znacima navoda savršena majka. Znači, to su one majke koje
shvate jako ozbiljno roditeljstvo i spremne su, znači, da posvete ceo svoj život deteta, ali na taj način da kada je potrebno da se dete već odvaja, one izgube negde sebe, znači one su potpuno... Identifikaciju imaju sa detetom. Tako je, ali ne znaju posle da se, da ne, znači zapostave sebe i svoje potrebe. Znači, u redu je zapostaviti svoje potrebe na neko vreme dok traje simbioza, pa posle malo se vraćati i svojim nekim željama i potrebama. Jer detetu ono što je važno jeste zadovoljna majka. Tačno, samo zadovoljna majka će... Samo zadovoljna majka, jer dete kad odraste, ne treba mu majka koja ne može, koja je potpuno nesrećna što je dete otišlo od kuće na studije ili se udalo, oženilo i stvorilo svoju porodicu. A ona kaže, evo, ceo svoj život sam posvetila tebi, ja sam ne znam šta da radim. To se zove emocionalna ucena, izvinjavam se, ali ja to tako doživam. Pa to jeste, ali sad kažem o ovom sindromu, to je jedan sindrom savršene majke. Znači, majka koja toliko se posveti deci da potpuno sebe zapostavi, ni to nije dobro. Pa da, to je ono što treba, u stvari, suštine u pronalaženju mere, odnosno u pronalaženju te, ne mogu kažem zlatne sredine, pošto mislim... Pa jeste, da, zlatna sredina, negde treba balansirati. Znači, treba biti svestan da u prvoj godini smo u primarnoj simbiozi, tada smo 100% potrebni detetu. Ne kaže za džabe da nam treba godinu dana porodiljsko bolovanje. Nije dobro da se dete odvaja od majke u prvoj godini. Posle treba već polako da počinje malo po malo da se odvaja. Kako se dete odvaja od majke, majka treba da počne da zadovoljava svoje neke unutrašnje potrebe, da se vrati poslu, karijeri, nekim drugim potrebama koje je već imala. I to tako ide postepeno. Tako se onda raskida simbioza. Je li to zapravo deo prirodnog roditeljstva? Kad govorimo o prirodnom roditeljstvu. To je najprirodnije moguće. Jer meni se, recimo, malo pre smo se dotakli toga, treba se vratiti prirodnom roditeljstvu. To je zapravo to. Što si ti rekla, u prvoj godini dete držite što bliže sebi, mislim. A posle dete će samo odvaja, samo treba njega pratiti. Znači, ne mora tu neka nauka da bude preterana. Vi pratite dete već kad hoće da hoda, ne, hoću sam. Vi se povučete, da. Pa povucite se, pa pustite ga da nešto uradi sam. Što sad gledamo po pravilu, aha, da li treba lakše mu je da mu ja obujem cipele, što da se muči. Neko uradi samo, ako ima želju da uradi samo. Znači, samo treba, prirodno je ono što treba pratiti potrebe deteta u njegovim razvojnim fazama. Jer cilj svakog roditeljstva jeste da deca budu samostalna. Da budu samostalna i nezavisna jednoga dana. Jer nezavisne osobe razmišljaju svojom glavom, onda nije lako s njima manipulisati i to sad dovodi do nekih drugih ovako pitanja zašto je to sve važno i dobro. A toga u stvari jako malo imamo. Mi imamo puno tog kontrolišućeg negde roditeljstva. A to kontrolišuće roditeljstvo zapravo s jedne strane i društveno stvara problematične osobe. To sam upravo to kontrolišuće roditeljstvo, to sam htjela na to da se vratim. Mi živimo na prostorima gde je nekako separacija vrlo, ta separacija od roditelja vrlo upitna u svakom pogledu. Znači, na prostorima gde mi u većem broju slučajeva dugo ostajemo u roditeljskim kućama, odnosno dugo ostajemo, neki čak nikad ni ne ocele se, ne započnu samostalni život. I uglavnom su za to objašnjenje ekonomski razlozi. Koliko zapravo jesu ta objašnjenja realna, a koliko to zapravo jesu kontrolišući roditelji o kojima smo sad pričali, odnosno ta potreba da se svi držimo na okupu, odnosno da budemo svi mi jedno. Pa jedan razlog jeste zaista ekonomski, jer na našem području nije tako lako da neko kao student odmah iznajmi stan i da živi sam, ali to nije ni nemoguće. Znači, to je vrlo često i opravdanje. Kao što si i rekla malo pre, znači, mnogo češće je to što mi smatramo da to tako treba, i bolje se osjećamo ako su nam tu potomci, znači, na okupu. Negde tu postoje i sebični čak razlozi. Jel hoćemo da kad mi ostarimo, da ima ko da nam donese čašu vode, kako se već onako narodu kaže, da neko brine o nama, da ne budemo sami. Imamo strah od samoći. Pičem mi kao kolektivno na narod. Srbi, to je da, mnogo češće, znači, pa na cijelom Balkanu. I Srbija, Balkani, Crna Gora, Bosna i Hrvati nisu nešto bolje tu od nas.
Celo ovo područje, da kažem, balkansko, jeste, ima taj strah da ostane sam kad su stariji. Bili ste u inostranstvu pa videli ste da to tamo nije toliki običaj. Tamo da. Ljudi nemaju toliko strah uopšte od samoće. Prosto ostvareni su sami potpuno negde normalno prvo da mladi počnu još sa 16 godina da rade. U mnogim zemljama sa 16 godina većina mladih mogu da rade part time. Pa da zarade neki svoj džeparac, pa osete to neko zadovoljstvo, vidiš što je to dobro kad ja sam mogu sebi da kupim patike, kad mogu sam da odem na odmor. Osete se i korisno, između ostalog. I korisno i nezavisno. A mi volimo da ih držimo zavisno neka, znači do 30 godina nek studira, nek ne radi ništa, mama i tata će da ga izdržavaju i šta onda postaje potpuno negde zavistan od roditelja. Uslov za nezavisnost jeste negde i ekonomska nezavisnost. Znači, mladi treba da počnu što pre da rade, da se ekonomski prvo odvajaju. Da se odvaja od roditelja ekonomski, da kaže ja sam mogu da zaradim toliko što uopšte u Beogradu i u celoj Srbiji nije nemoguće. Nisu to velike pare, nisu ovde velike plate, ali svi mladi mogu ovde da rade po kafićima, promocije, sve i svašta ima znači, za mlade. Po trafikama, po prodavnicama, znači mladi mogu da rade. Nije tačno da nema posla za mlade. Ima i traže. To nije tačno da nema posla. Da, nama smo, mi smo nekako vaspitavani i lakši su nam ti izgovori ne, nema posla za mene. Nema posla za mene i ja sad nemam posao i ja ću da sedim kod kuće i tata i mama će da brinu o meni, tako da jedno. A dobro, to je pasivna pozicija. Jeste lakše s jedne strane, ali s druge strane rezultat toga jeste da vi kad dođete u neke godine, vi ste nesposobni. Znači, pa mi... u kojim godinama treba neko da, znači, ako sa 30 godina neko treba tek prvi put da počne da radi, pa on ništa ne zna, znači, ne zna da se probudi ujutru da ode na posao, od elementarnih stvari pričamo, ne zna šta su obaveze, jer je naviko da to neko drugi odrađuje. Razumete? Da, razumem. Znači, poenta jeste, znači, to jeste teže da neko radi i da uči, ali to donosi i slobodu. Nezavisnost, u stvari, donosi slobodu. I to je onako, to je osjećaj koji kada neko osjeti, ne bi menio ni za šta na svetu. Ne bi menio za taj komfor. Da leži kući i da ga neko drugi izdržava. To jeste lakše, ali nije bolje. Ovo jeste možda teže, ali je mnogo bolje i dugoročno donosi mnogo bolji osjećaj. Znači ja radim i sa ljudima koji su i ovakvi i onakvi. I vidim razliku već kod tih, da kažem, mladih oko 20 godina. Postoji ogromna razlika. Između onih koji nešto rade i žele da se osamostale i oni koji samo žele da budu zavisni od roditelja i koji stalno misle da su im roditelji nešto dužni. Ogromna razlika u njihovom samopouzdanju postoji. Da, a sad kad smo kod tog duga, to je zapravo, ajte to da objasnimo, to jeste sindrom da deca ovde, inače mi živimo na Balkanu, to je područje da ili roditelji ili deca duguju roditeljima ili roditelji duguju deci. I to jeste zapravo ta... meni se čini simbioza koja nikad nije, koju većina ljudi nikad ne raskine. Mislim, nekako mi se čini da nema toga upravo o čemu smo govorili, da prosto to roditelji su dužni, negde jeste nešto što smo poneli od roditelja. Ili deca su dužna jeste nešto što smo opet poneli od roditelja, odnosno iz vaspitanja. Da, to si sjajno objasnila, simbioza koji se nikad ne raskida. Samo prebacivanje loptica, ko je kriv i ko je kome dužan. I koja je poenta toga? Nisam vidjela da neko napreduje u takvim sad odnosima. Sad sam to sve da kažem. Imamo rezultat jer imamo sve manje, sve su nam generacije, sve češće smo u generacijama, sa generacijama dolaze nam generacije koje nisu samostalne, koje lako kontrolisati, koje nemaju ambiciju. Sa kojima je vrlo lako takvi manipulisati. Jeste, i sa kojima je takvim lako manipulisati. Da, u bilo kom smislu. Zapravo, ono što sad meni još šta mi pada, dok pričamo tome, onako iniciralo, zapravo mi stalno za nešto krivimo društvo. A kad sad evo pričamo, meni se čini da je glavni problem u onoj osnovnoj jedinici društva, odnosno onome što jeste baza društva, to je porodica. Jel? Mi vaspitanjem zapravo pravimo onake ili ovakve generacije. Nije, tako je. Ono što treba, ja volim da kažem, niko nije kriv, nikad ne bacimo akcenat na to ko je kriv, nego pričamo o odgovornosti. Znači, ko je odgovoran? I svako treba prvo da bude odgovoran za sebe.
Znači, tu treba prekinuti tu simbiozu prebacivanja loptica ko je krivi, ko je kome dužan. Niko nikome nije dužan. Ali krivica zapravo jeste ta odbrana od odgovornosti. Pa tako što bacimo, ili roditelji su krivi ili dete je za nešto krivo. U principu mi treba da se uvek usmerimo na to ko je zašto odgovoran. I ti roditelji treba da shvate šta je njihova uloga i zašto su oni odgovorni. I da jednog dana, znači kad to dete poraste i kada je već spremno i zrelo, treba ga pustiti da ide svojim krilima negde. Ali nije dužno da odraslog sina ili ćerku od 30 godina izdržava. Ako mu nije dužno, to je njegova želja, njegova odluka možda. Ali to nije dug. To nije obaveza roditelja već u tim godinama. Isto tako, znači, deca treba da budu svesna da kada porastu dovoljno, znači kada prođe taj pubertet, da postoji neka vrsta njihove odgovornosti. Niko njima više nije dužan. Znači, oni mogu da budu odgovorni tada za sebe i svoje postupke i svoje odluke. Može neko da im pomogne, ali ne odluči ti umesto mene, pa ako pogrešim ti ćeš biti kriv. Odluči koji ću fakultet da upišem, a ako mi ne ide, ti si kriva što meni ne ide. To vrlo često ja srećem kod studenata, da kažem. Eto, možda je to dobar onako primer. Ali to je opet nepreuzimanje odgovornosti. To je nepreuzimanje odgovornosti. Mnogo je lakše da neko drugi preuzme odgovornost za moje postupke. Mnogo je lakše da otkrije nekog drugog za to. Jer neko će biti drugi kriv jeste ako meni ne uspe nešto. Ali ako se mi svi usmirimo na sebe, pokažemo, ok, znači, uradit ću tako i tako, posledice su to, to i to, da li sam ja spreman da preuzmem te posledice ili nisam. I tako se uči u stvari donošenje odluka. Znači, vrlo često da mladi imaju problem u stvari baš sa donošenjem odluka. Eto, baš to kad smo pomenuli. Da to je negde posledica možda tog kontrolišećeg vaspitanja. Da, ali to sad opet mi je palo na pamet, opet se vezujem na to, za to donošenje odluka. Zapravo jedna od odluka jeste i stupanje u brak, odnosno udaja, ženitba, pravljenje zajednice. Mi smo u poslednje vreme, sve se češće čuje, mi živimo u takvom vremenu gde je teško da opstanu, gde nema kompromisa, gde nema razumevanja. I da je to razlog zašto se brakovi zapravo raspadaju. Zašto imamo toliki broj razvoda. Da li je to samo pitanje vremena u kome mi živimo ili opet od tog preuzimanja odgovornosti našeg pojedinačnog za to što radimo, odnosno svest o tome u šta se upuštamo i svesnost te odluke. Pa da, pre to drugo. Znači, jeste negde i stvar vremena, ali opet je to stvar naše odluke. Znači, kogod da stupa u brak, taj treba da bude svestan šta taj brak znači, šta on podrazumeva. Isto tako, treba da upozna tu osobu i da kaže ta osoba je takva, takva i takva. A ne, ja želim da ona bude takva, takva i takva i ja ću od nje to napraviti. Što vrlo često i muškarci i žene, negde možda češće žene onako idu tim principom, meni se on sviđa, ali fizički, ali mi se ne sviđa nešto kod njega, ali ja ću njega prevaspitati. I onda se zaljube u tu neku sliku koja ne postoji. Neće niko nikoga prevaspitati, mi treba da prihvatimo osobe onakve kakve jesu u tom momentu. Pa ako sa takvom osobom možemo da gradimo neki odnos, to je onda u redu i onda ta osoba možda može i kroz odnos da nešto promeni. Ali ne da mi očekujemo da će ona se promeniti zbog nas, zbog ljubavi, zbog dece. A to je nezreo pristup, to zapravo jeste ono što je u tim. To jeste posle razlog zašto se, zapravo to je vrlo jednostavno objašnjenje zašto se brakovi raspadaju. Pa da, zato što negde ne vidimo realnu osobu kakva zaista jeste, nego se zaljubimo u tu neku svoju idealizaciju, svoju projekciju kakva ta osoba treba da bude i nadamo se da ćemo mi vremenom tu osobu oblikovati po nekim našim željama i prohtevima. Što kad pogledate tako, pa to je onda malo i sebično. Zašto bi se neko drugi prilagodio tome što smo mi zamislili? Znači, mi tu osobu u stvari ne volimo. Mi nju ne vidimo. Mi volimo svoju ideju o njoj. Mi volimo svoju projekciju u toj osobi. Ali mi ne volimo tu osobu. Kako da je volimo ako je mi ne vidimo, ako mi nju ne prihvatamo takva kakva jeste? To nije ljubav. To se samo maskira sa tim ja sam bila, ne znam, ili bio zaljubljen i tako dalje. U šta? Nešto što si zamislio. Da li to postoji? Pa to nije postojalo. Takav je bio
i pre braka. Jel takav bio? I obično dođemo dotle da je to, da je osoba takva bila i ranije, samo što to neko nije želeo da vidi. Da, kao što, mislim, to se često sreće obostrano, odnosno i u jednom i u drugom smeru, i kod muškaraca i kod žena. Da, i obostrano. I to je uglavnom čest razlog konflikta, jer jedni drugi vole da prevaspitavaju. A ne bi trebalo, mislim, decu vaspitavamo. Nema potrebe da vaspitavamo odrasle ljude. Odrasle ljude prihvatamo. A odakle nam to da volimo da prevaspitavamo druge? Pa to je dobro pitanje, znači, zato što verovatno imamo tog nekog svog unutrašnjeg roditelja. Nismo izgradili svoj odrasli deo ličnosti. Znači, i mi negde imamo jake svoje negde kritičke roditelje, pa stalno nešto zameramo, stalno nešto kritikujemo, stalno nešto vidimo šta ne valja, šta bi trebalo, šta ne bi trebalo. Znači, vrlo kao narod imamo jakog unutrašnjeg kritikujućeg roditelja, a malo smo izgradili odrasli deo ličnosti koje to može da filtrira, da kaže aha, ovo ću da prihvatim, ovo ću da odbacim. Da, i onda upadamo u tu zamku zapravo svog unutrašnjeg roditelja, tog roditelja koji je zapravo unutrašnji policajac, koji je ono otprilike... Da, ne opuštamo se onda znači u tom odnosu. U stvari suština jeste da što više radimo na tom odraslom delu ličnosti, da jačamo taj odrasli deo ličnosti. E, to je ono što je to kontrolišeće roditeljstvo donelo da je taj odrasli jako slab kod velikog broja ljudi, mislim, koji su tako odgajani. Ali to izgleda kod nas tradicionalno na Balkanu. To si lepo rekla, nije samo u Srbiji, nego i Hrvatskoj, Crnoj Gori, Bosni. Pa, to je Makedoniji. To izgleda kod nas tradicionalno na Balkanu. To je ono s generacije na generaciju to kontrolišuće roditeljstvo. U nekom momentu mi se čini da smo se, sad je to teško utvrditi, pretpostavljam da vi psiholozi možda i znate, u nekom momentu smo se odvojili od tog prirodnog roditeljstva, odnosno od onoga što jeste suština roditeljstva o čemu smo pričali, pratiti, prosto intuitivno, prosto emotivno pratiti te razvojne faze kod dece. Nisu ti ni roditelji pre 3 ili 4 veka imali knjige iz psihologije, nemam pojma, imali su određena pravila po kojima su funkcionisali, jer čini se da smo mi u jednom trenutku negde prešli u tu fazu kroz razvoj naroda, ako govorimo o narodima na Balkanu, tu fazu u kojoj smo postali roditelji kontrolori i koje se kroz generacije nekako nisu, koje se nekako kroz generacije prenosile, nije se baš izgubila. Možda je to sad to što pričamo, naše generacije menjaju tu vrstu svesti. Da, negde postoji kod svih nas to moram da budem dobro dete, iako smo odrasle osobe, a to podrazumeva znači, da treba da slušaš roditelje koji su stariji. I to nas dovodi stalno do tog nekog unutrašnjeg konflikta. Da li da budem svoj, da razmišljam svojom glavom ili da budem poslušan. Jel se gradilo to dobar si ako si poslušan? Što uglavnom se pokazalo da nije dobro, baš da nije to građanje odraslog dela ličnosti. Znači, treba da nekad kažemo ovo hoću, ovo neću, ovo mi odgovara, ovo mi ne odgovara, a ne sad šta god roditelji kažu, treba da posluša. I to dovodi do velikih sukoba unutar ličnosti. Da, i to posle na kraju dovodi i do svih ostalih posledica koje imamo u kontekstu i prenošenja to s generacije na generaciju. E sad ono što je interesantno, kad imamo taj, odnosno, da li se to ta poslušnost tiče, ovde možemo da budemo, da li se tiče patrijarhata, odnosno načina na koji smo mi živeli, odnosno jedne figure. Sad je ovo nešto što se apsolutno prenosi, to me je asociralo, odnosno mi kao narod, mi imamo stalno potrebu, čak psihološki, generalno kao narod, evo od roditeljstva smo stigli do naroda, jer to je apsolutno povezano, da imamo velikog oca, odnosno nekog ko će da preuzme svu odgovornost na sebe. Da, apsolutno si to dobro povezala. Imamo negde potrebu da stalno neko nam kaže šta treba ili šta ne treba da radimo, a ne da mi razmišljamo da li je to dobro za nas ili nije dobro za nas. Znači, počevši i od ove neke trenutne situacije kako je bilo kad su nam i oko vanrednog stanja i oko svega. Znači, prosto ljudi ne razmišljaju svojom glavom. Znači, neko je rekao nema više virusa,
Mi uopšte smo, svi smo skinuli maske, svi se šetamo po klubovima kao da ništa ne postoji. Da, a kao da do juče nismo bili zatvoreni 24 sata. Znači, dok nam neko ne kaže na televiziji, mi ne znamo sami da donesemo odluku šta je dobro, šta nije dobro za nas. I to je ono što je negde strašno i poražavajuće. Da, ali to je upravo to o čemu pričamo. Znači, većina, kako god da se to nekom sviđa ili ne sviđa, većina ljudi nije spremna da preuzme odgovornost za svoje postupke. To jeste suština. To je naravno povezano, sve ovo što pričamo povezano i sa roditeljstvom. To jeste zapravo način na koji mi funkcionišemo kao pojedinci, a onda se to naravno, mislim, sve kreće od pojedinca, onda se to naravno odražava i na nas kao na narod. Tako je. Velika većina tako razmišlja. Mi kao da nismo spremni da negde kažemo, ok, ja sam to čuo, ali selektivno, znači, prihvatam da ima ili nema virusa, to je već stvar nečijeg, nego se prosto istog trenutka, znači, kad je ukinuto vanredno stanje, već kad smo se toga dotakli, mi smo krenuli da sponašamo, evo, ništa nije bilo. Kao da je neko na dugme isključio virus. Kao da ne dobijemo informaciju to. Da svaki dan i dalje je bilo veliki broj zaraženih. To je to. Znači, mi uopšte ne razmišljamo, ono treba sebe da mi čuvamo, a ne da nam neko na televiziji kaže čuvajte se ili nemojte da se čuvate uopšte. Mi treba da razmišljamo, ajde sami da se čuvamo. I to je to što polazimo opet od tog nekog našeg odgoja. Da smo navikli da neko drugi nam nešto kaže, a mi ćemo da klinemo glavom i da poslušamo bez toga da razmišljamo kritično. A to jeste poslušno dete. Dete koje nema bunt. E sad se vraćamo na to. To je meni, recimo, vrlo interesantno. Ja izrazito volim decu koja su buntovnici. To moram da priznam. Dete koje nema bunt, to poslušno dete, zapravo tako kako će u datom momentu se složiti i poslušati roditelja bez toga da kaže, ok, ja znam da sam u godinama u kojima bi trebalo da slušam, ali ja imam pravo i na to da neću. To dete koje nema pravo na neću i koje će a priori poslušati roditelja, bez obzira na sve, to dete je zapravo to koje, to je taj odrasli čovjek kome treba televizija da bi shvatio da je virus tu ili da je virus nestao. Mislim da je iščezo gašenjem dugmeta na ekranu. Tako je baš to. Tako da, mislim, bunt se inače i pobuna meni je nestala. Mi arhetipski, kad pogledamo i kad se bavimo time, mi kao narod nismo baš bili kroz istoriju tako poslušni. Jel da jesmo, još bi bili po Turcima. Mislim, sad se vraćamo na nešto što je kolektivno. Ali smo u jednom trenutku, mi jesmo dugo trpeli u tom smislu, ali smo u jednom trenutku prestali. Negde to interesantno istorijske i psihološke, gde smo kliknuli, sad smo došli do naroda, pa smo prestali da stvaramo generacije koje će da se pobune. Zato što idemo iz krajnosti u krajnost. Znači, ako smo imali, dobro je imati i malo bunta, dobro je biti i ponekad poslušan. Ali zato imamo odraslog kao nekog policajca koji kaže u ovoj situaciji je pametnije poslušati. Ali u ovoj drugoj situaciji nije pametnije poslušati. Bolje biti buntovan. Ali mi smo nekako tu suviše isključivi. Ili, crno-belo previše razmišljamo. Što nikako nije dobro. Znači, ili smo poslušni ili smo buntovni. Čak ni oni buntovni nekad nadrljaju. Ali treba imati tog zdravog bunta. Treba kažu, u nekoj situaciji je potpuno u redu pokazati bunt, meni ovo ne odgovara. Sa razlogom mi ne odgovara. Imam pravo da to kažem. I tu treba negde dati dozvolu ljudima. Imamo pravo da kažemo ako nam nešto ne odgovara zbog nekog razloga. Što ne znači da treba da razbijemo, treba da budemo nasilni, treba da vičemo. Ne. Možemo na jedan lep, zdrav način da to kažemo. Ali to ćemo sada opet da se vratimo na vaspitanje. Znači, to se kreće od toga da i dete ima pravo da kaže. To mora da damo deci prvo dozvolu u kući, da imaju pravo da kažu ako su nezadovoljni, da imaju pravo da pokažu ljutnju. Roditelji se vrlo često onako frapiraju kad im je dete ljuto, kao zašto je ljuto, pa šta ljuto je, prirodna emocija. Ljutnja, tuga, strah, ljubav, sve su to prirodne emocije. Sreća. Ne treba ih gušiti. Nego mi emocije delimo na prijatne i neprijatne. A vrlo često se plašimo tih neprijatnih kao da su, ne znam šta, to su prirodne emocije. Samo su neke prijatne, neke neprijatne, s razrednim okolnostima. U nekim situacijama nije normalno da se osjećamo srećno. Kad je sve oko nas nešto loše.
Treba da se osjećamo nekad kad je neko nepravedan prema nama, pa normalno treba da osjetimo ljutnju. Ne možemo sada da to gušimo u sebi. To nije prirodno. Eto, tu smo mi negde kao da smo zavarani negde. Sami sebe zavaravamo. Imamo čak i taj trend. Svi treba da budemo pozitivna psihologija negde to priča, ali ne toliko bukvalno kako neko bukvalno shvati. Sve treba gledati pozitivno, sve treba gledati da je lepo, svi treba budu srećni. To je tačno, ali to niko nije rekao da treba potisnuti i ove druge emocije. Nego mi malo pogrešno razumemo neke stvari. Znači, potpuno je normalno za malo dete, kada osjeti ljutnju, dati mu dozvolu da pokaže ljutnju, ali na socijalno adekvatan način. I mi smo ti koji učimo i socijalizujemo decu i vaspitavamo ih na koji način da pokaže ljutnju. Onda tako dete će znati da je u redu da pokaže ljutnju, ali ne znači da treba da nekoga bije, da nekoga udara zbog toga. Isto tako normalno da pokažemo i tugu. Pa nećemo je sputavati svaki put i to je potpuno jedna normalna prirodna emocija koja će nas pratiti u životu u nekim situacijama kad izgubimo nešto što nam je bitno, nešto što nam je važno. Da, mi zapravo imamo ovde dosta na delu te potisnute emocije i evo još jedno pitanje koje apropo toga. Kod nas je nekako vekovima važilo pravilo, inače ja to čujem često, čak i u nekim svom bliskom okruženju, da je muškarcima nedozvoljeno da plaču. Pa to smo, eto da kažem, najviše negde slušali o tome, mada ne bih rekla sad gledajući malu decu negde po parku, nije to više toliko izraženo koliko je bilo ako ranije. Ali generalno, gledajući, muškarcima se negde nije dozvoljavalo da pokažu tugu, ali im se više dozvoljavalo da pokazuju ljutnju. I oni vrlo često kao odrasli ljudi kroz, vidite, da stres pokazuju tako što su besni. Umesto da kažu je ja sam tužan ili sam pod stresom, oni su vrlo često besni ili agresivni, a da sa strane neko ne razume zašto. Dok kod žena je bilo negde suprotno vaspitanje, dozvoljeno je da pokažu tugu, ali ne ljutnju. Za žene je bilo strašno ako mala devojčica pokazuje da je ljutna i besna. I onda je ona to naučila da to nije dozvoljena emocija, da to treba sputavati. I onda kad treba da bude ljutnja, ona u stvari bude depresivna i ne zna zašto je depresivna. Znači imam odrasle žene koje to ne zna, depresivne su, kaže sve mi u redu, ne znam zašto sam depresivna. I vrlo često dođemo dotle da ona ne zna da pokaže ljutnju, da je ona prema svima bila fina, sve morala da odobrava, nikad ne sme nikome da kaže ne, ne sme da pokaže da je ljuta ako se neko ponaša nepravedno po njenim nekim kriterijuma nepravedno. Bilo to znači neko iz primarne porodice, kasnije i sekundarne porodice, prijatelji, to se prosto nekako napravi osobina ličnosti da se tako ponašamo prema svima. I to ne možemo da pokažemo i onda maskiramo te emocije sa tugom, na primjer. Da, i onda to zapravo dovodi onog momenta kad, sad ja stičem utisak iz ove priče koju smo mi ispričali, onog momenta kad se vratimo tom prirodnom roditeljstvu, to je zapravo i ovo o čemu smo sve vreme pričali, ispoljavanje emocije onakve kakva jeste u biti, to je prirodno, mislim. Nekako mi se čini da tome kad se vratimo imamo šansu da krenemo napred, imamo šansu za neki veći razvoj, bolji razvoj, produbljivanje i pojedinaca i društva. Tako je. U stvari, cijela suština jeste o slušnosti sebe. Prvo sebe, pa onda i to dete. I negde prihvatiti da svako ima, i to dete ima pravo na svoje neke potrebe, ima pravo na svoje emocije. I treba mu samo pomoći da su sve emocije ok, da su emocije dozvoljene i naučiti ga samo na koji način da ih adekvatno pokazuje. Ali da je potpuno ok da ih ono pokazuje i da je potpuno u redu da ih ima. I to je ono što je prirodno i što je normalno. I eto da se vratimo samo na odgovor na prvo pitanje, kakve majke, da li trebaju deci savršene majke, ne trebaju im savršene majke, trebaju im normalne majke. Normalne, prirodne, znači majke. Kakve god one bile, niko ne traži nikakvo savršenstvo, nego mi to zovemo dovoljno dobre majke. U smislu majke koje znaju i da se naljute i da zaplaču, ali koji znaju da se smeju i da se igraju s decom i da popričaju s decom i da zagrle. Znači, koji znaju da pokažu sve te emocije i tako učimo decu.
I ono što je vrlo važno, decu, ono, a prosto meni se čini da se ne shvata, pa ćemo da prevodimo, mi bi mogli ovako do sutra, ali smo otvorili evo tek tu priču, pa ćemo se videti ponovo sa nekim nastavkom. Ono što je vrlo važno, što ja stičem utisak da se u većini situacija ne shvata da zapravo ne može nezadovoljna majka da odgaji zadovoljno dete. Ili nezadovoljna roditelja, pre svega majka. Pa da, samo ne bi mogli da kažemo zadovoljno dete, jer dete kad poraste ima pravo da se menja. Da, znači, naravno. Svi imamo, to je negde važno da naglasimo da nije da nas roditeljstvo znači, obeležava za ceo život. Znači, primarna porodica ima veliki uticaj. Ali to nije pečat koji mi ne možemo da promenimo. Svi mi imamo mogućnost promene kao odrasle ličnosti. Pa imamo mogućnost da sagledamo ovo je bilo dobro, ovo nije bilo dobro, želim nešto da menjam, pa ljudi idu na psihoterapiju, pa idu na razne kurseve, na razne edukacije, uče o sebi, čitaju, razgovaraju s ljudima. Znači, postoji mogućnost promene i to je ono što je važno, što daje nadu svima koji su možda imali nekako nesrećno detinjstvo ili imaju nezadovoljne majke, pa su oni bili nezadovoljna deca, ali mogu da budu zadovoljni odrasli ljudi. Jer to zavisi od njih. I da oni stvaraju svoju decu koja će biti... Tako je, i da budu zadovoljni oni kao roditelji. Da, i to jeste. Da ostaćemo na ovoj poruci da treba da budemo da možemo da pravimo od sebe zadovoljne ljude i da budemo zadovoljni mi kao roditelji. I nadam se da se vidimo uskoro sa nekom novom temom. Otvorili smo eto tu priču i poruka jeste da se treba vratiti tom prirodnom roditeljstvu za prvu emisiju. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili sa nama. Gledali ste Sve je to život. Moja gošća je bila psiholog i psihoterapeut Ljubica Bogatić. Vidimo se uskoro sa nekom novom temom. Hvala. Doviđenja.